sali vaše džepo, vrati vas u dom. Ko ljudi pas? Ko je to? Ko je to? Ko ima tako oštro oko? Ko je on? Ko je on? Ko je to? Ko mi se tako strašno duboko? Koko, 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 koko. Evo, Vlad. Teta Vera, što se dogodilo? Idemo spavati. Dođi. Skočio sam s prvog kata kad je bila najveća zbrka. Taj Barbarosa je zbilja manijak, a tek onaj drugi. Misliš, čovjek s brzgotinom? Ti znaš za njega? Ja sve znam, sad mi sve jasno. Ne znaš ti ništa, Koko. Idemo. Spremi se, Kokac. Tomek, sredi se. Po što? Barbarosa vježba njemački. Ne može napisati tako jednostavnu riječ kao što je... Švaler... Baš blesav jezik, taj njemački. Koko, ovo je pismo koje Barbarosa šalje u Njemačku. Ovo je pismo iz Njemačke, Tomo. Ne bi Barbarosa bacio svoje pismo u kanal. Nije on tako lud da pomisli, kao ti, da postoji neka kanalska pošta. Hej, fantastično! Ili shvaćaš? Bravo, bravo. Ti bi mogao biti pravi detektiv. Ski pomoćnik. Thank you.
Moriše! Moriše! Moriše, Moriše! Moriše! Koko, pa što ti to radi? Šta je tebi? Stražim duhovicu. Pa ne bi bolje da sam sebe zavezao. A ti si zavezan. A ko te zavezao? Ona ljudi stari. Samo bi njemu tako nešto palo na pamet. A zašto te zavezao? Ajče, nema tupiti. Mislim da te odem u kinu ili u cirkus. Hoću biti tvoja sekretarica. Dogovoreno. Brzo donesem velike škare. Nisu to neke generacije. Tu kod ruke. Brže da stari ne dođe, brže. Ajde. Brže malo. Idemo u cirkus. Kakav cirkus? Bilo kakav. Koji prvi stigne u Zagreb. Bok, Marice. Blalalala. Tužit ću te, tati! Hvala Bogu, poštar. Zdravo, Emile, dobro jutro. Ma ko je Emil? Kakav Emil? Joj, ja sam se bunio. A što mi radi ova vaza na stolu? Koja vaza? Kakva vaza? Pa smo se prošli put dogovorili da stavite na prozor ako ste sami kodnički. Joj, dragi Emile, pa ja sam u takvom šoku od sinoš da... Čovjek s grzgotinom. Otkud znaš? Ma ja sve znam. Ajde, posluži se. Neću, hvala. Skoro sam zaboravila najvažnije. Dođi, molim te. Vukani. Nije. Samo da se ovog sad riješim, gledaj, nisu vulkani, nego rtovi. Sad su počeli s rtovima. Vera, ništa pa Eulad ništa, južni rt Sicilije. Eulad. A nema ga u Atlasu. Eulad. Teulada. Kako? Je, Teulada. Boga mi slaže se, evo ga, Teulada, pa da. Ma krivo ste pročitali. Evo, pa tu piše. Južni rt sardine. Joj, što sam glupa. Pa da. Ovdje ne poznam, znaš? Stidiš me se, još sam tako malo. Pa nema veze. Posao je posao. Ja imam spoj s njim i niko nas ne smije vidjeti zajedno. S kim? Pa sa... Još, pa s Mirkom, s Markom. Više ne znam ni samo kako da ga zovem. S Barbarosom se kaže. Dobro, ovako. Ja ti dam znak, ti me pratiš. Kad ja skinem cipelu, ti mi možeš pristupiti. Žišku, tako se to radi, znaš. Ja skinem tipilu, ti dođeš. U redu? Eno ga, bok. Bok. Jesi dobro spavao? Jesam, vražim vrat. Na tragu su ti. Kako? Thank you.
Nemoj. Nemoj, čuješ, gladna sam. Vidiš šta mi ima klope. Ajde, odi. Odi, molim te. Pređemo na stvar. Što se u stvari sinoć dogodilo? E, kad bi ja to znala. Evo, Mirko je kasno na večer izišao iz kuće, zapravo nestao. Bolje rečeno, jednostavno nestao. A onda, joj, ne smijem se toga niti sjetiti. Onda odjednom pojavio se čovjek s brazgotinom. Vi to ne možete, ma ti to ne možeš zamisliti. Ja sam se onesvijestila, eto. Eto, to je sve što se mene tiče, Emile. A iz Mirka ne možeš ni slovca izvući, znaš ga i sam. Saberite se, gospođo Vera. E, niste vi meni možda nešto zatajili? Mislim, ne od sinoć, nego što se mnogo prije dogodilo. Otkako su Mirkovi starci, mislim, roditelji u Minhenu. Ja nisam ništa kriva, zbilja nisam. Ali mislim da me Mirko mrzi zbog Reksija. Zbog psa? Reksi me nije nikako volio. Samo je režao na mene. Znaš, a onda sam ga ja 1, 2, 3 puta onako metlom da se obranim, Bože moj. Razumiješ? Da. A on, lukavac, taj Reksi. Tako je cvilio kao da sam mu napravila ne znam što. I umiljavao se. Stalno se umiljavao oko Mirka da se vidi kako je on ovdje, je li ugrožen. Joj. I zavisli, Mirko je vikao na mene. Ma, tako sam se, Boga mi sam se jako naljutila. Rekla sam mu da bi tu zvijer najrađe otrovala ili otjerala iz kuće. I onda je jednog dana Reks izbilja nestao. Vratila sam se kući i nađem Mirka mokar. Kompletno mokar, ali obučen. Znaš, ono, kao da se je kupao u odijelu. Ja bio jako smrknut, nije me ni pogledao, samo je pitao gdje je Reksi i tako nekoliko puta gdje je Reksi. Slušaj, ma nisam se niti usudila reći mu da sam ga metlom otjerala iz kuće. Zamisli, htio me ugristi pod stolom za nogu. A baš mi je falilo jedno slovo, rijeka u Sibiru. Rijeka. Jenisej. Tako je, Jenisej, da. I tako se Reksi nije vratio. Čudno, mislila sam vratit će se zbog Mirka na koncu konca. Eto, i to, tako je sve počelo. Mirko me mrzi zbog Reksija. A ostalo mi sam znaš kakav je. Ja mislim da ja nisam kriva. Pa da, a niste. Pogledajte ovo. Isuse i Mario. Pa to je pismo od naših iz Njemačke.
glasno govorili. Mogu bi nas ko čuti. Možda i on. Što nije bilo lukavo da se ga poslala po klopu. Tako to rade špijunke u svijetu. Samo da znaš, nema više ploča. Neće ti za svaku glupost, razumiješ. Moje najbolje ploče. Ja nemam love kao ti. Ne trebaju meni tvoje ploče. Ja samo vršim svoju dužnost. Kužiš? I što sad? Sad dolazi na red helikopteri. Vožnje za gost. Po zemlji. E me zezati, Tomek. Tomo. On je iza mene kupio kartu, pa ti ja dajem svoju. Već sam je prije nabavila od mama. Kužiš? Jedan helikopter leti nad gradom, a drugi nad okolom, što znači i nad rijekom. Mirko želi od ozgo pomatati Savu. Kužiš? To mu je glavna fora. Okej, hajde. Bok. Ti ne letiš sa mnom, mala. Ali zašto, Mirko, šta sam ti napravila? Zato što ja nisam Mirko, nego Marko. Sad mi se gubi s očiju i leti sa svojim društvom. Ali ja se moram družiti s njima, ja radim za tebe. Da ispipam, kužiš? Kužim. Špijunka. A ja sam ti sve rekla. I kako su bili u drugoj tvojoj školi i kako su našli teke i sve. Dvostruka špijunka. Dragi naši svi skupa, drago nam je da ste nam se napokon javili. Obradovali smo se kad smo primili kratko pismo našega sineka. Ovdje imamo mnogo posla, ali nas tješi da ćemo se ubrzo vratiti. Onda ćemo se napričati do mile volje. Dragi naš sinek, znaš što smo te molili. Nadam se da si učinio sve da našem dragom prijatelju Marku Lukariću učiniš boravak u Zagrebu što ugodnim. Isuse. Bože moj, što je ovo, Emile? Koji Marko? Ha? Koji Marko, Emile? Ma čitajte dalje. Drago mi je da je Marko zadovoljan i da se dobro slažete s tetom Verom i Reksijem. Marko je tako drag i tako dobre naravi da se sigurno sa svima dobro slaže. Eto, to je za sad sve. Žurimo na posao. Odgovorite nam odmah, a mi ćemo javiti kad se vraćamo. Koji Marko? Pa oni ne znaju za Reksija. I Mirko im piše, a meni ne da ni adresu. I kad god pitam poštara, nikad ništa, nema nikad ništa. Otkud tebi ovo pismo? Ma pustite sad to. Nego vi meni recite što je bilo prije ili poslije Reksijevog nestanka. Reksij nestanak, tako je. Sjećam se. Onog dana kad je Reksi nestao, Mirko je otišao na kolodvor da dočeka nekog prijatelja iz Splita, tako je, da. I bracu mi je rekao da će taj dečko stanovati jedno vrijeme s nama. Mirko se vratio kući i rekao da dečko nije došao i tako nešto, ne sjećam se više. O to vrijeme sam mislila toliko na Reksija, sve sam zaboravila. Sad je sve jasno. Gospođe Vera, sad vidite kako se svaki problem može riješiti. To vam je kao te Vlada, Mauna Loa i te stvari. Ali za sada... I ne zaboravite na vazu. Thank you.
Oni ne padaju tako često kao avioni, ha? A kaj ja znam? Viš da nemaju krila. Zbilja nemaju krila. Ja ne idem. Ma ideš! Što kažete? Tehnika. 20. stoljeća. Ćao, Einstein. Jesu li sigurni? 0,78% prema avionu. 20. stoljeća. Ajdemo, djeca, upadajte. Ne idem. Ma ej, ideš! Ma pusti! Ma ne! Ma ajde, udra! Vijeka. Greška. Tvornička tehnička greška. Nema WC-a, kočenje lisom, inače 13 mrtvih. Koban broj. Djeca, imate 10 minuta za razgledanje otoka. Već si gotov. Ma prošlo me, vidi. Marko Lukarić, Split. To mi je valjda ispao Marko iz helikoptera. Marko ipak postoji. Samo, je li živ?